Делегација Комитета експертов Европски комисии упозналаше за роботу радиотелевизии Војводини, а окремеше интересовала за питање програми на меншинских јазиков. Главни и одвичателни редакторе меншинских редакцијох радија и телевизии Војводини представили своју програму и винесли проблеми зо скотримаше зо чују. Еден зос проблемов радија, тот жеше прави радијска програма на 16 јазиков, co они кузње jednostavne, a u dajednih časov Vojvodini programu nie mož čuć. Pitanje kadroh, a tiž jeden zo zvekších problémoch. Kadri nam problem pretože polovka redakcijoh, tak keď by sme vžali za par roky odchodzi do penziji, prichodzi do zmeni generacijoh, a pre zabranu zapošljovanja vecka všelijak bardzo veliki problem, že jak jeden mladi človek može najti robotu u menšinskim mediju, a on nam nije obhodni. Kad jedan školovani, fakultetski obrazovani novinar robi jak volonter, posle toho prize robi na određeni čas 2 roki i posle 2 rokov ti ho ne možeš zapošlic, ali ho davaš na agenciju. Jaké je to rješenje? Najavljujući zakončenje novog budinku radioteleviziji Vojvodini po konjec idućeg roku i nabavku opremi za njo, generalni direktor javne medijske ustanovi radioteleviziji Vojvodini Miodrag Koprivica vyznačil okremnu vrednost programi naših hiži na menšinskih jazikoh. Ono što mi radimo... Toto, co mi robíme už skoro 50 roky po pitanju informovanja na jazikoh menšinskih zajednicoh, Evropa prepoznáva jak kvalitet. Jest tu veľký možlivosti za zljepšanje šitskoho toho, ta prave taka fajta čeranki informacijoh, dohvarki, prenošenje rižnih iskustvoh nam bars hasnovita. Profesor dr. Ranko Bugarski, člen komitetu ekspertov, nahlašal, že nješka na shadski potvrdzene, že Vojvodina perša u Evropi potim jago braca uvahu na nacionalni menšini i že dava dobri priklad drugim državom u Evropi.